Hajde si ne. Al tata, ti uvijek radiš. Hajde ti nekad sa mnom opet igraj. Aj ne mogu. Moram, žurim na posao. Sretno. Da. Evo, žurim, idem i tome. O, sajde, kasniš, hajde ulaz. Sajde! Halo. Sa sinom sam vikend i igramo lopte. Neću doći na posao. Dođi sine, da ti tata pokaže kako se igra kad sam ja bio mlad. Dok, dođi, vau. Dođi, da ti tata pokaže igra.